Urbana. Vidi šta ti piše ovdje. To je Kristijan dao. To je toga sam ukrcao tamo. Eto kako je morao. To je Kristijan dijelio pritrkom i odošao. Kute dragi. I Žarko. Ajmo sljedeći, ajmo sljedeći. Evo. On ti je dao, on će te i razdužiti. Ma neko on one mađi, neko udara. Ma neko on udara, ba, bolje. To isto kad bi ja matan stao da me šamara. Stavi ga u pivu malo, pa nek to ladi. Pa nemojte odmah, ba. Nemoj odmah, začkaj malo. Nemoj prsa mozgo, pa jače bude. Dva put udara, je. Nemoj rati. Gotovo, gornji. Daj, ba. Znači nije pravo bilo, ti ga mati Čičane. Sirovo! Sirovo! Jesi vidio taj dedo? Tako se tuca ja za učinu. On je s naše kraja tamo. Što mi ga nizao što zbaci? O Sirovo ba? Ti iz Ponoška uzeo. Nemoj zamijen tamo. Ja sam nekako godinu uzeo čovjeku. Ajde u auto. Daj vam, jebaj ću. Tu su ova guda što mi je ono škile u njemu. A vidi da ima oči. Ne si to zapa. Vio, vadi ta jaka kičanje. Vidi. Eba će vas. Ibo ga ti čitan će vas Thank you.
hoćeš ti van, Frano. Može, može. Da, dobro. Može. Ljubo ga ti, donesi ga ovdje i ovdje ga odmah radi. Ja ću te nasiva, pa. Pravo to radimo. A jesi ikad vidio ovako jaje u životu? Jesi ovo ikad vidio? A to je pravljeno. Ovo je razbićemo ga, nema veze. Jesi vidio ovo ikad u životu? Nisam ja. Jesi ti ikad ovo vidio? Pa pogledaj kako je. A to je meko. Šilja gore. A ja. Isto igla je gore. A ja, to je meko, odmah da dopuću. Gde, drži. Vidi, ja sam vidio ovo ikad u vidio. Sad ću i dede. Gde je dažnije? Ovo buloš je. E, ali je čovjek u pravu, meko je ajde. Ja meko znam da je meko. Ne smije sa njim, jel? Pa nema. Ali moram ga razbiti, jer ga je ovako sam falio se sa njim. Znaš šta, sa njim trebaš, imaš ovako ovo mora, znaš. Gde ti, kako misliš, ovaj ja? Sam pošteno, pravo odgovor, nemoj sa strane. Jel ovo dobro ovako? A, ne znam ja je. Ma, pinte, ma, pinte, pijeno. Uzoru se mrzio. Pripada, znaš. A ovo iz Afrike prijepo ne vajem. Je iz Afrike donio. Da mu uradi, da mu uradi. Od noja, od noja ovo iz. Ovo je od noja. A jes malo sa strane, vidiš. To su afriške. Imam problem. Mogu ja pisati? Ja sam na društva, ne.